Posle 47 dana pauze, vreme je za novu sezonu Superlige Srbije i to ne bilo kakvu, već istorijsku. Lazarevačka Kolubara zatvoriće premijerno izdanje Lige utakmicom sa ekipom Kragujevačkog Radničkog 1923 u ponedeljak na stadionu u Lazarevcu. Skoro u prethodnoj sezoni na strani Kolubare dve pobede i jedan remi, ali to ništa ne mora da znači. Crveni đavoli u Lazareva stižu u dosta izmenjenom sastavu, a bitka koju će zeleno-crni biti u ovoj sezoni biće rovovska, rekao je na premijernoj konferenciji za medije šef struke Dejan Đurđević. Mislim da smo onako malo kompresovali neke stvari, zipovali, što bi rekli ovi klinci. Jako sam zadovoljan sa odrađenim do sad, ali iskustvo mi govori da su pripreme jedno, prvenstvo je nešto sasvim drugo i apsolutno svesni šta se očekuje od nas, se spremamo za ovu utakmicu. Prva, kao što reče Nikola, uvek nezgodna i neprijatna, negde kod nas je to dosta velika fluktuacija igrača, pa u tom smislu ekipe ne znaju šta da očekuju, međutim mi smo uglavnom isti kao što smo bili, tako da ćemo pokušati da na temeljima onoga što smo dobro odradili prošle godine nastavimo dalje. Kragujevac onako dosta promenio ekipu, u neku ruku i oslabljeni, s druge strane dobra pojačanja, kvalitetni igrači, ali spremamo se za bitku, što bi se reklo, i da pokušamo da obradujemo naše navijače. Jako bi nam to značajno bilo u prvom kolu pred našom publikom kući. Prvo, ima novih ekipa koje su postali superligaši. Kao i uvek u svim ekipama, dosta onako odlazaka, dolazaka. Prelazni rok je živ, otvorena stvar do 1. septembra, tako da će biti tu još promena unutar ekipe. Nije slučajno i kod nas da nam se priključi još neki kvalitetan igrač, a i neko da ode, tako da sa ovim što imamo u ovom trenutku smo fokusirani, pokušćemo da uradimo što se očekuje, što svi očekujemo, a to je da, još jednom kažem, kući na prvoj utakmici, u dobrom terminu. Ako se setimo prošle godine, imali smo letnje termine u 4, u 5, u 6, ovo je sjajno da svi igramo uveče pod reflektorima i nadamo se dobrom početku. Ne samo u ponedeljak uveče, nego mi se spremamo za jednu dugu, tešku, rovovsku bitku koja će biti celo prvenstvo. Ništa tu drugačije neće biti ni ove godine u odnosu na sva prethodna prvenstva, par ekipa koje su gore. Mi smo svi tu negde u ljutoj borbi. Ja sam ubeđen da će Kolubara biti stabilna, što je u ovom trenutku najvažnije. Znate, druga sezona je uvek jako teška. Imamo odliv, otišla su nam 3-4 u svakoj liniji, 3 iskusna igrača koji su bili nosioci. Đurić je otišao, otišao je Bojević koji je jako dobar, otišao nam je najbolji strelac ekipe, Đuranović. Sve je u fudbalu lako, najteže je postići gol, treba nadoknaditi to, ali zato su ovi momci tu i uz neke male taktičke promene pokušavamo da izbalansiramo to, da sa bonusima isto drugačija situacija nego prošle godine. Tako da onako dosta otvoreni još uvek, ali spremni krećemo u ovu prvu bitku. Iako su pripreme bile nikad kraće, kapitan Nenad Janković smatra da su spremni za novu izazovnu sezonu u kojoj je cilj play-off. Pa evo, kao što ste rekli, nismo imali mnogo vremena za neki predah. Odmorili smo nekih 10 dana i odmah krenuli sve iz početka. Bili smo na Zlatiboru na pripremama, isto nikad kraće pripreme. Sezona kreće brzo, mislim da smo se dobro spremili, da smo radili na fizičkom i taktičkom planu i mislim da spremni dočekujemo sutrašnju utakmicu koja je, kako kažu, prva je uvek najbitnija, tako da nadam se da će biti sve kako treba. Da kažem, nekih 90% ekipe je ostala na okupu, tako da je ta hemija sigurno daje rezultate. Upoznali smo se, došlo je par novih igrača, tako da mislim da će biti dosta dobro. Uklopili su se, prihvatili smo ih i to su sjajni momci, tako da neće biti nikakvih problema. U ponedeljak nam dolazi Radnički, stari znanac. Pa reći o toj ekipi, uopšte naš čas na toj utakmici. Pa prošle godine smo 3 puta igrali sa njima, imali smo u tom nekom međusobnom skoru 2 pobjede i mislim nerešen rezultat. Bili smo bolji od njih, nadam se da ćemo tako i nastaviti. Jedna ekipa koja je, mislim, dosta promenila svoj igrački kadar. Ne znam trenutno šta bih rekao, tek treba da odradimo neku dublju analizu,
Ali mislim da smo dosta kvalitetni i da na svom terenu možemo da dođemo do povoljnog rezultata. Pa iskreno ja se nadam da će stadion biti pun. Lepo ste rekli, dobar termin, lepo vreme. Pozivam sve Lazarevčane da dođe da nas podrže. Sigurno biće lepa utakmica i uživanje gledati. Utakmica prvo kola nove superligaške sezone ovdašnja Kolubara protiv Radničkog iz Kragujevca igra u ponedeljak 11. jula od 20 časova na gradskom stadionu.